narodni poslanik Jelena Žarić Kovačević. Izvolite. Hvala vam, predsedavajući. Dame i gospodo narodni poslanici, želim da se nadovežem na svoje kolege iz poslaničke grupe. Uvaženi ministre, kao što i sami znate, zaista za razliku od poslanika koji su pristupili tom Savezu za Srbiju i koji već godinu dana, možda i duže, jednostavno nisu deo ovog parlamenta i ne žele da dolaze ovde da rade, mi ovde, koji smo ovde konstantno, mi i danas raspravljamo o važnim predlozima zakona. Ali izgleda sa druge strane da smo im mi krivi za to što su oni lenji i za to što su izneverili građane koji su za njih glasali na izborima i koji su ih praktično poslali u ovaj parlament da brane njihove interese. Želim da prokomentarišem jedno saopštenje, jednu nebulozu koja je u vidu saopštenja došla iz Demokratske stranke. Njih je, sećate se, preuzeo pre nekog vremena, preuzeo da vodi čovek koji je više puta do sada pokazao da je potpuno politički nepismen. Pa je tako Lutovac kazao, ja ovde imam to saopštenje, kaže: Aleksandar Vučić je kriv za raspad Demokratske stranke i raspuštanje njihovih odbora koje se desilo pre neki dan. I drage moje kolege iz poslaničke grupe, nema na Twitteru samo Boška Obradovića. Na Twitteru ima i narodnog poslanika Balše Božovića koji je podržao ovakvo saopštenje. Koliko je to neozbiljno? I šta se desilo sa ljudima koji su desetinama godina unazad u politici i kako ih nije sramota da daju ovakva saopštenja? Međutim, došli smo do toga da su sada oni zapravo potvrdili ono što smo mi svi znali, a to je da se bave isključivo sobom. Uvek su se bavili samo sobom i sada su ponovo pokazali da se bave samo sobom. Da se bave ljudima koji su za njih glasali, oni bi radili svoj posao, oni bi dolazili u parlament i oni bi zastupali interese tih građana koji su za njih glasali i interese svoje političke partije, jer to je, ja bih rekla, sasvim legitimno. Ono što je žalosno u ovom trenutku jeste da mi znamo da postoje poslanici Demokratske stranke koji bi se vratili u parlament, ali nažalost ne smeju zbog Dragana Đilasa. Njima Dragan Đilas sada određuje kako će se oni ponašati. On je potpuno uspeo da uništi Demokratsku stranku. Međutim, građani su prozreli razloge za to, građani su prozreli razloge za konstantno izmišljanje afera koje se tiču Aleksandra Vučića, koje se tiču naših ministara u vladi, i sada sasvim sigurno možemo da kažemo da su i građani sigurni da je to zbog toga što oni nemaju nikakav politički program, da je zbog toga što nemaju čak nikakvu ideju kako politički da deluju iz tog ambisa u kojih je konačno uveo Dragan Đilas i potpuno upropastio. Prema tome, ja samo želim da kažem da osim toga što je ovo saopštenje Demokratske stranke i više nego smešno, želim da kažem da ćemo mi ovde nastaviti da radimo, da ćemo mi nastaviti da otvoreno razgovaramo i o svim predlozima zakona i o aktuelnim i dnevnopolitičkim temama, ako je to potrebno, a građani će to naravno moći da cene na sledećim izborima. Zahvaljujem.